Lijep pozdrav svima. Evo nas danas snimamo nešto novo, a to je Radim challenge sa ženom. Imamo tu po vrećicu Doritosa i ja i ona. Pazujem da nisam ja ni ona, jel Doritos. Ovo je s okusom sira, ismrtjel sa čilem jer ni ona ni ja ne volimo baš ljuto i mislim da bi to bio prevelik izazov za nas oboje. Ono što u što igramo je, to je 100 maraka, znači ko od nas dvoje prije pojede Doritos, troši 100 maraka će hoće. To sam ja dala. Tu ćemo vidjeti ko će potrošiti. Tu imamo još i sok, neki koji smo uzeli, čisto ako se počnemo davati. U slučaju davljenja. Yes. I sve ostalo ostaje da pustimo vrijeme, da vidimo za koliko ćemo od prilike pojesti, da li ćemo uopšte pojesti. U suštini, fazon je ko više pojede, znači dobija 100 maraka. Ja se nadam da će to biti, ali ovaj ćemo prije. Moram da se potrebujem. 3, 4, 7. Ovo je jeste ružno ovo. Predajem se, ovo ružao sam. Miris je fenomenalan, ali je ukus, bar meni, katastrofa. Meni miris nije bilo onda to što se tiče ovog klipa, da moj prospad. Ne, ne. Svi pare daje meni. Njegove su pare. Mamo, ide stoja meni. Pokaži narod da vidiš da se dobiješ. Da mi narod uzme. To je ide meni, ja trošim to. Sutra gledajući utakmicu, vjerovatno na nešto mi ćemo. A ne znam, ne bi ja ovo mogao pojesti jer je stvarno užasno. Mislim da ne preporučujem nikom i uopšte da jedi ovo. Ukus je užasan. Možda bi ovo nešto išlo pa, s nekim dobro, sosom. Pa dobro, možda nekom se svidi. S nekim sosom možda. I pa ćemo ima snimiti nešto drugo sutra. Posle ovoga mi nešto ne znam. Bolje. I muka mi je. Upravo. Ni sok ne pomaže. Hajde ljubavi, nema mi više, živi. Hajde ljubavi. To bi bilo to što se tiče ovog kratkog klipa ili pokušaj challenge-a koji zapravo ni ja ni ona nismo uspjeli. Htjeli smo da to bude nešto što nismo ni ona ni ja jeli i da se takmičimo. Međutim, morat ćemo nešto drugi put probati što smo jeli i što nam se bar sviđa, pa bar da u tome se takvićemo, ako ništa drugo, da se najedimo ovako. Sa ovim što je ostalo, ne znam šta ćemo, morat ćemo ili nekoga ulosi sa njim ili da su buhi. Treći opcije nema. Uglavnom, bitno je da je moja stoja, da je moja stoja i da je trošim sutra gdje hoću. I naravno ja s njim. Da, ali kod kući ćeš biti. Ne. Ovo je moja dodatna plata, ako pita neko kako dodatno zarađujem, ja ovako radim challenge sa ženom. A mi se vidimo u neke dani klipova. Lijep pozdrav!